Narodni poslanik Veroljub Arsić je ustao i zloupotrebio poslovnik time što je rekao da je predsedavajući Veroljub Arsić povredio poslovnik. Ne samo to, nego je način na koji je svima jasno da je zloupotrebljen poslovnik iskoristio i na to se pozivam da ste vi prekršili poslovnik, zato što niste smeli da dozvolite bilo kome, a ne poslaniku Srpske napredne stranke, da prebrojeva krvna zrnca patriotska i moralna bilo kome, a ne šefu poslaničke grupe Demokratske stranke. Dakle, vezano za ono što je on povredio, ja se pozivam, kažem da ste vi povredili poslovnik, jer tako nešto niste smeli da dozvolite. Vladimir Orlić, povreda poslovnika, izvolite. Član 104, gospodine predsedavajući. Unapred vam kažem, ne tražim da se izjasnimo, jer shvatam da vaša uloga i položaj uopšte nisu laki. Na sednici poput ovakve, kada se o ovakvim stvarima govori na potpuno neprihvatljiv način i kada ljudi apsolutno ne vode računa o tome šta će reći i kako obavljaju svoje dužnosti narodnih poslanika. Pošto je ovo bilo očigledno iskorišćeno kao replika, mislim da je trebalo energičnije delovati onog momenta kada se videlo da je reč o jasnoj zloupotrebi. A reč je o jasnoj zloupotrebi zato što je replika iskorišćena da bi se ovde na grub način uputio odgovor gospodinu Arsiću. Gospodin Arsić nije nikome prebrojavao nikakva krvna zrnca. Gospodin Arsić nije ovde nikoga optužio za nedostatak patriotizma. Gospodin Arsić je naprotiv ovde kazao da postoji samo smisao, da postoji samo dobar manir u onom momentu kada kažete volimo otadžbinu, volimo je isto i nemojte da se oko toga delimo. To je rekao gospodin Arsić. A ono što je neprihvatljivo, to je da se uzima u zaštitu bilo čijim ličnim primerom, koliko god pozitivan bio, nečasno, upravo u smislu odnosa prema državi. A to nečasno, da vam pojasnim na što tačno mislim, to je kada neko, moram da kažem, nažalost, u funkciji narodnog poslanika, uzme i optuži sobstvenu zemlju. A to su radili neki u ovoj sali, neki koji sede direkt pored vas, neki koji su ustali, dali sebi za pravo da kažu da je Srbija, da je Beograd kriv za raspad Jugoslavije, da su krivi za bombardovanje ove zemlje, da su krivi za zločine u ratu koji nismo izazvali. U ratu koji je naš narod pokušavao da izbegne do krajnjih granica, čuvao mir i čuvao nekada zajedničku državu do poslednjeg trenutka. Jedini u nekadašnjoj državi koji su to radili. E sad neko sebi da za pravo da ustane i optuži sobstveni narod. To je loše. To je, da vas upoznam, nečasno. I nečasno je braniti takvo ponašanje. Neka vam je kolega po 100 puta. Nek delite stranačku i bilo koju klupu po 100 puta. Vreme. Tako nešto i završavam time, gospodine predsedavajući. Je neprihvatljivo. I nemojte uopšte da se obazirate, dame i gospodo, narodni poslanici, na takve postupke. Oni koji su sebi dozvolili takve izjave, takvi su duboko ispod linije cenzusa, takvi nikad više jedan glas dobiti neću. Hvala.